kak su cino ti svetio duhamin. Se blagoslovuva, ova dobro nasadeno lozije preko porosuvanje, to su ova sveta voda, u ime to na Otec od Sinot i Svetio Duh. Amin. Mi smo kupili ovu vinariju negde pre 2 godine. Privuklo me pre svega istorija ove vinarije. I ovaj, vrlo lepo ovaj, postavljena je. Pored je glavnog puta, osim toga tu je reka Vardar, okolo ima vinograde, baš me ono očaralo i zainteresovao sam, iako nikada nisam ni razmišljao da ću postati vinar. Svakodnevno dolazim iz Soluna, živim u Solunu, supruga mi je Srpkinja, tako, imamo jedan vrlo dobar sklad sa suprugom, dobro se razumemo, ona mnogo mi pomaže i u ovom biznisu, ovaj, i sve to tako, ovaj, dosta sam vezan za Srbiju, uopšte za Jugoslaviju, ranije sarađivao sam i danas sarađujem, i u ovom trenutku imam i u Srbiji neke projekte, ali ovaj, uglavnom prijateljstvo veliko, imam mnogo drugara u Srbiji, imam jako, jako dobre odnose. Ne mogu da kažem, jako sam zadovoljan sa personalom koji ovaj, brzo je shvatio moj karakter, ja njihov, imamo izuzetno dobre odnose, mnogo pomažu, zalažu se i nadam se da ovaj, će se i to njima isto isplatiti. Mi u ovom trenutku imamo kapacitet negde između 6 i 7 miliona litara, ali prve godine smo napravili negde 2,5 miliona, ove godine oko 3,5 miliona. Nadam se da sledećih godina ćemo povećavati količine. Nije lako danas da se proda vino, je velika konkurencija. Imamo izuzetan kvalitet, pošteno pravimo vino. Ne pokušavamo da prevarimo kupce, kako to u nekim zemljama rade. I tako hoćemo sa prirodnim proizvodom da postignemo, ovaj, da nas upoznaju, da nas zavole naši konzumenti. U tom smislu već smo otvorili veliki lanac u Srbiji, u Makedoniji, u Grčkoj, u Rusiji, prodajemo u Kanadi, u Americi, Španiji, zamislite, u Španiji prodajemo. Saradnja naša traje, da kažem, relativno od skoro, prošle godine negde u oktobru, novembru mesecu mi smo se dogovorili o početku saradnje i o distribuciji vezano za čitavu teritoriju Srbije. Trenutno smo pozicionirali vina u preko 700 objekata u Srbiji i nekih 12 poddistributera naših veleprodaja i za sad to kreće, ajde da kažem, da budem onako optimističan, krenulo je odlično. Renovirao sam sve apartmane stare i preinačio ih u radničke apartmane, u luksuzne apartmane. Sigurno ćete videti ako niste već. Stvarno smo uložili mnogo toga. Osim tih luksuznih apartmana pravimo hotel koji je, mislim, do sredine maja da će biti završen, sa 240 ležaja. 4 zvezdice hotel će biti sa spa centrom, sa uslovima za odmor, rekreaciju, imat ćemo sportske terene, imat ćemo mountain bike, kajak na divim vodama, splavarenje po Vardaru, penjanje po planinama okolnim, znači planinarenje. I okolina je izuzetno interesantna zbog svoje istorije. Odavde su prolazili karavani prema jugu.
zatražili smo da nam dozvole da uđemo u Beli dvorac, da vidimo, da slikamo, da se upoznamo sa Belim dvorcem iznutra i da vidimo detalje koje bi eventualno ovde primenili, zato što mnogo je uništeno, da ne kažem da ne vide se oni pravi tragovi prošlosti. Ja nisam bio dovoljno upućen, tako da sam koristio neke izvore iz arhiva u Zavodu za zaštitu kulturnih spomenika i neka lica koje su mogla da mi pomognu, dosta su mi ispričali o tome, dali mi slike, imam sada mnogo, mnogo materijala koji ću iskoristiti da vila se povrati u onoj isti stil i da kažem da dobije tu istu draž što je imala, iako između vremena boravka ovde Karađorđevićih do danas ovde svašta se dešavalo, je bila i policijska stanica čak jedno vreme ova vila. Nadam se da ćemo vratiti taj čar i draž ove vile i da će biti dostupna za posetioce kako kulturni spomenik. Mislim da je danas stvarno izuzetno značajan dan, jer od danas mislim da Demir Kapija počinje svoj novi život. Pre svega počinje restauracija ovog istorijskog kompleksa, koji je za nas naravno veoma značajan, jer je to kompleks koji je podigao kralj Aleksandar Karađorđević i on je kroz svoju istoriju prolazio kroz različite ruke, ali mislim da je došao sad u ruke ljudi koji su zaista spremni da od njega naprave jedan, da očuvaju istoriju, ali istovremeno i da ga prilagode modernim i ovim savremenim uslovima i zahtevima, naravno, ovoga vremena. I veoma mi se dopada, moram da priznam, evo pogledala sam, ima nekih novih detalja i vrlo sam zadovoljna, jer mislim da je prosto nepravedno ovaj objekat zapuštan godinama, decenijama, a krenuo je od humanih ideja i jedne dobre namere kralja Aleksandra i njegove porodice i mislim da zaslužuje da zaista da se podigne, da mu se vrati taj pravi značaj i da on služi ovde pre svega velikom, ogromnom broju naših ljudi koji prolaze kroz Demir Kapiju, koji i svakoga leta odlaze za Grčku, za Tursku, i to su negde oko 1,5 milion naših građana prođe godišnje ovim putevima. Sigurna sam da će svako sa velikim zadovoljstvom zastati, saslušati priču o istorijatu ovoga kompleksa i naravno probati ono vino zbog čega se i zove vinarija, vina koja se proizvode ovde, a koja je takođe simbolično, imaju i simbolične nazive po kraljici Mariji, po samom objektu. Mislim da je ovo stvarno pravi način da se sarađuje i pravi način da se razvija saradnja u jednom pozitivnom smislu, u razvoju i pre svega učvršćivanju prijateljskih odnosa, a to mislim da i kraljevska porodica je taj simbol nosi u sebi, jer je princeza Katarina poreklom Grkinja. Naravno, kraljevska porodica Karađorđevići su srpskog porekla, a sam kompleks se nalazi u Makedoniji, tako da je, mislim, zaista jedan izuzetan spoj lepog, korisnog i mislim da ima perspektivu.